Igor Savić vlog by momci sa se... Pali motor mali. Šaltaj, kreći. Šaltaj. Opa, opa, pregoreće, pregoreće. Dobro je mali. Vlog 23. Šta nemoj menadžera mog da ubacimo. Gde si, šalim se, ne snijam. Evo ga, gde je moj burazer ja? Dobar dan, dragi naši fanovi. Evo, znači, napokon vloga u prirodi iz kukuruza, kažem. Možemo mi da se foliramo da budemo ispred nekih auta u gradu, da glumimo neka ludila, ali to onda nismo mi. Mi smo, znači, sa sela, kukuruz je tu, krmačice će ga jedu, a sada najavimo, znači, jednog čoveka koji se vratio jače nego ikad, znači, mnogi su ga otpisali. Vlog 23. Dođite, gospodine Pavlović, evo ga, živje, zdravlje, pričajte malo da ne bude. Pa ništa, nije opasno, ništa, bio sunčanica malo, međutim, evo, Igor gleda da li treba se bere kukuruz, inače on ima 100 hektara kukuruza, ima traktore, komba i to. Dođite, lude, jak sam! Je, da znate samo. Uglavnom sam, gospodin Pavlović, znači, evo, to smo, znači, nismo, htjeli smo se iznenadimo, znači, snimam vlog, a sljedeći den, ako bolja sreći i zdravlja, znači, ide i pa rodi, a vraća se glumac, kad glumca nije to, ne vredi. Šta kažete, gospodin Pavlović? Pa ništa, sve je lijepo, vreme nije loše malo. Nije malo duva, kaže, vreme je malo loše, da li ćemo ribi kroše, šalim si. Vozit ćemo poše. Jest. Spremamo se za novu parodiju, mislim da će teretana biti i tako. Tako je, znači nismo mi druži, znači mi smo multi-jet GTD, a kuruzi su to, znači ima krmačica da jedu. Meni je bitno da je kuruz rodio da krmačice mogu da jedu. Jeste, ali za građane će pokazati suncokret ovamo fino. Tako je, sad ćemo malo se prošetati. Pa isto Igor, suncokret, sve to pa ne, sada se mi kao nešto domaće prošetamo da vidimo malo ovih ljudi iz grada, sela, malo ide lepo. Sve ovo njegovo, ovo sve što vidite. Tako je, pucalo ove pri. Ne, ja sam nešto ti kažem, gospodine Pavlović, veka šeta malo, ako usput. Znači nismo mi baka prava, sad da smo nešto kučimo, Porsche, pare, znači nećemo da foliramo decu. Normalno. Mi smo to što jesmo, znači nosimo Gucci gang, original sve, ali smo mi seljanija druži, to je. Mi smo sa sela. Tako je. Evo tamo se vidi fazan jedan. Koga jebe, znači, zato nas ribe, mislim, ljudi vole što smo, znači, to što jesmo. Sad pa sad, normalno to, šta moga sad dotiramo ovdje Porsche u kukuruz, ali nije to, onda krmačice nisu, ne dolaze do izražaja. Da, i on se, mislim, meni je svejedno, on ne smeta, ali pretjerano se hvali. To ljudima pada u oči. Tako je, brejači. Idi kući malo letnici. Budi ono što jesi. Pa, budi tu si gdje si, desi. Ja to vidite kakva je priroda. Pa slobodno sad dalje burazeru da se vidite. Snimi slobodno. To vidite kakva je priroda, pšenica ovdje pokošena. Znači mufa nešto malo obonja. Moraš družiti, znači sopraštenje da prdneš i ne osjetite niko družiti, znači sloboda je. Evo, sloboda je. Evo, ovaj put je za treniranje. Vidiš, druže, priroda. Yes. Sad polako malo gasiti, da malo jedemo kompira i luka pa ćemo se čuti, ajde. Yes. Zumiramo fazan, evo ga fazan tamo, zumirali smo ga. Ide dede kompir i on. Evo on je, no on je pušten pa je mira, neće. Divljina, zov, šuma, druže, znači. To je bogatstvo. Minerali, sutro, gdje ti se menke kad si nervozan jedeš. Milina, evo, fino. Vidite, devojke, znači, ja ne trče, druže, za bakom prasetom i Porsche-om. Jebote, Porsche, to je lin, druže. Ovo je priroda. Asfalt, vruć asfalt. Malo se njakam u suncokretu ovdje, tako, druže. Paprika, evo, pogledaj, paprika, sve, vidi kako je fino. Kaže, pored suncokreta smo mi, tu ćeš doći ribo i ti, zajedno ćemo se njakati i. Evo, i kukuruz, stvarno je super. Dobro. Kompir, znači, lukac, slama, ne znam šta hoće više, šta ti treba ludo, znači, hoćeš slame malo, hoćeš. Šta hoćeš, ja ne znam. Evo, kao zla, stvarno je super. Uglavnom, burazeri moji, znači ide parodija, ne, sad ide prvo vlog, pa ide parodija sljedeće nedelje, znači pa ako Bog da kasnije majice dolaze i eto, znači malo kupite, malo kompira. Tako je. Bitno je da je glumac, znači živi i zdrav, da možemo da nastavimo sa snimanjem. Šta je selo, druže? Full HDMI, 4K. Malo zagrliš sucure, druže, malo pomirišeš. Kako mirišeš, druže? Pa žuto kompir. Čekaj, malo ga ispeljaš, malo ga pomaziš. Tako je, druže, znači malo, evo vidiš kako... Uf, ujede me buba. A, semenke, ajde vidi. Treći još malo. Samo grickaš, semenke, rondaš. Da. Druže, viš tamo, znači, bašta, domaće, sve jedeš, ne u gradu, jedem hamburgere, cheeseburgere, od nekih strvina. Ništa nije prskano. Ništa, domaće, sve, druže. Evo, vidiš, paprika. Paradajz, lukac, bijeli lukac, ljuta paprika, druže, evo, kompiri. Paprika, fino. Dođite, druže, lude, da jedemo zajedno, onda se družimo i tako. Prostranstvo, druže, prostranstvo, znači. Full HDMI 4K, druže, formacija. Milina, zaista, stvarno milina. E, moje lude, šta propustate, znači, dođite u suncokret ovdje, se njakamo, obećavam, full HDMI njakanje. Čist vazduh, ovdje nema COVID-a, 19. Nema, druže, ništa ne možeš se zaraziti, skineš se, druže, gologuzi, šetaš ovdje po poljani. Ode vamo, malo ode vamo da ti
Damo je. Slušajte savete samo drvog Savića, Igora. Tako je, bre, tako je, Brijanče, malo se zezamo, malo viski, malo Coca-Cola. Jes, jes. I tako je, Brijanče, šta više treba kompir, ajmo vam malo da vidimo. Malo se pročetamo, nemoj sad naći ovaj čiji je vlasnik ovdje nas istuče ovdje u sutru. Neće, vlasnika, da, vlasnika Savića, sad pa ti si vlasnik. Ima sve druže, kompire, svega ima. Sve to Igoro, sve to Igoro, dođite, udajte se za Igora. Vučem đubre, bacam yes. Bale. Tu ćemo bude lopatama. Jes, ništa nećete raditi. I tako druže, znači imaš ti šta poručiš našim fanovima? Pa ništa, neka gledaju i neka budu zdravi, nek se paze. Nek nose maske. Tako je, znači. U zatvorenom prostoru i neka malo dele parodije, delite malo i vlogove parodije, yes, druže. Yes. Vlog 23. Sve najbolje. U dušu sam se ljak. Da vidimo da li je rodio druže, a nije još. Dođi vam mali da snimiš malo bliže da vidiš kako krmačice. Ovo je za krmačice blago, beskog. Dođi vam bliže. Snimi ovo druže, znači kako je druže, kao da je maljav, maljav kukuruz druže, a nije još. Čija li je pljuga veća, želeo bi znati, da li je moja ili tvoja, da ne će me popušiti Lena mati. I tako druže moj, ne dostaviš da im kažemo za vlog. O ništa, ništa. Malo. Nek se spremi za parodiju i tako. Da, spremaj sljedeće nedelje parodiju, to sa novim glupcima i Šavca druže, znači bit će full HDMI. Jeste, malo, dovodimo nove snage i tako uvek. Nešto novo i tako. Tako je, malo kompira, malo viski, yes. Coca-Cola yes. I tako druže. Vidite mišići, ne možeš prići, moraš da upići. Čovjek radi u teretani. Cijelo život sam bio jak, druže. Jeste, jednom mjesečno ide u teretani. Cijelo život sam bio jak, nosio sam po 2 kg džak. Jeste. A u dušu sam se ljak. Jo, yes. Jo, jo, jo. I tako burazeri mojih kompira, svega druže. Malo ih čačkaš. Da ti treba čačiš na pjezu. Zub te muči, čačkaš malo zub. Jeste je prskan, ovo nema veze, druže. Malo zub, malo. A? Druže, malo Jet Li, malo Bruce Li, druže, malo tako je. Eto, Jet pa je skoro gotovo, 90%, znači ostalo još malo i gotovo, fino. Cijelo život sam maštao, druže, da budem poljoprivrednik, ali život nametao drugi putem. Jesi, jesi. Otišao sam u kriminal. Laži, laži. A, druže, idem u papučama, po njivi, vidu, op, uješte me ovo, druže, po njivi idem u papučama, nisam obukao šorice. Au, bože. A, ulebac ti. Au, krmačice, bit će ova godina rodna. Ali ćete da jedete samo da djuće. Samo da djuće i da jedu. Pogledaj šta je kukuruza. Znači, bez kukuruza nema ni krmačica, bez krmačica nema mjese. Druže, svi se smeju krmačicama da nije bilo nas, ne bi bilo toliko popularne. A druga stvar bitna. Kažu kao selo, seljaci, to druže. Pa i vi jedete krmačice u gradu, druže. Znači, da nije kukuruza ne bi bilo ni krmačica, a ni hamburgera u gradovima je. Samo tamo ne jedu kompir. To jes, jes. Tako je, bre. Svi smo mi na neki način krmačice, svi mi jedemo meso. Kaže, to što jedeš, to i postajaš. Ako jedeš hamburger, ti postaješ krmačica. Budeš kao ona, druže. Jedno i tamo fazana. Ajde viš tako je fazana. Vlog 23. Ao, druže, vidi kakav je kuruz. Opo, opo, vidi kuruz, kreće. Ajde vidi što je ovo, druže, ajde što je pred kuruza. Gucci gang, druže, znači Armani, Giboni, Gabani, druže, znači tu smo, znači Armani, tu smo tako, druže, malo zezamo se. I tako burazeri moji, znači markiran kukuruz. Ima krmačice dedu, Gucci gang kukuruz. Ma ne, aj sad druže da snijamo, da se kučimo, da snijamo tako neki auti i to je druže. Ajde snijamo malo prirodu da vide malo deca prirodu, prirodu i društvo. Tu su oni pušteni. A druže, lete ptice. Vidi vrabac, aj vidi vrabac. Ja. Nećemo samo druže kao ovaj Porsche, a pare i pare i Porsche, druže, smorilo više to. To je druže. Pokaži nam to soja. Ovo pa je da, soja. Tako je, soja tamo druže, viš kompiri. Ovdje druže malo detelina i tako je. Ne. Pa znaš jedan. Sad ćemo zoomirati da imamo te. Idemo prvo kod neko ne otim. Pobeć. E. Nek vide malo ovih zgrada, pošto Zanarite. Su... Samo jedu čipse, druže, samo su po stanovima. Yes. Samo u stanu, druže, zavuče su onaj čumez, vidi malo druže prirode, idi u materinu. A zato druže, Full HDMI 4K 5G priroda buraze. Već nešto Pavlović, ne mogu više. Zmija, zmija. A ja vidi, uhvatila mi se žvala na usta, druže, znači ne mogu više da pričam. A, teta mrta, zmija. Zažvalavio sam je. Nemoj. Ja mu maku najbolje dane, nisam znao šta su lude rane. Malo snimimo i džanarike, a ja vidi druže, znači procvetalo. Džanarika, džanarika, druže, a ja njoče, šta ga ih je. Vidiš šta ga ih, a? Pogledaj. Sjede. Pa da, ali je prskano, druže. Nije. Dobit ćeš proliv. Šalim se, druže. Džana Rike, druže. I eto, druže, približili smo se kraju vloga. Yes. Bio je lep, prirodan. Yes. Evo ovdje i farma koza, fino. Odi vam mali, fino. Dođi malo podini da vidi ove koze malo, vidi kako njoče tu. Vrišta škrita. Snim slobodno malo, odigni kozu koju. Eto, vidiš tu fino farma koza. Vaše burazeri moji sa životinjama, tako da jevi ga. Lom burazeri toliko, eto, vidjeli su naši fanovi, su vidjeli, znači prirodne lepote, eto malo to guši. To, vlog je snimljen kao što je obećano, mi se vidimo do sljedećeg vloga, odnosno parodije sljedeće nedelje. Ljubi brat. Ljubi brat.
Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Ajde mali, zaturiraj za kraj vloga. Zapali gume mali. Sa selom.